Jesi krenuo? Pa si krenuo? Ajde, brate, slikaj nas, nemoj da nas... Ne teraj bre to dugme. Pazi ovo. Ovo je moja drugarica, bit. Neki bi rekli drugi Đole. Ali to je bilja ipak. Evo vidio. Pozdrav za Novaka. Nole Seksuman. Ajmo popiti rakiju. Ajmo da razdravimo pred širokim auditorijumom. Ajmo, žare. Ja, sve sam ispalivala po farmerkama. Hoćeš? Evo sad. Ovo me je kale pije. Neću bi... Ovo je čovjek. Stiga, stiga. Ne. Neće da Ajmo ustani. Ustani da donesem čašu. Pa koji kreće meni pačeo sad? Hoćeš ti da se snimiš? Pa šta? Ajde, dođi. Evo ga. Ovo je moj drug Kale. On je najveći čovjek u Zemunu. I možete slobodno da mu se obraćate. Na www.kotijebešenu.com I on je moj prijatelj još od detinjstva, mislim tamo iz vrtića. Zajedno smo se igrali šarenih kockica. To je ta igra. Pa mora da to nije bio vrtić, nego neka druga ustanova. Što god ja se ne sjećam, meni su sećanje izbrisali tamo. Ajde reci nešto ljudima i mojim fanovima. Šta da im kažem? Nešto lepo tamo njima. Lepo, Nešto još lepše. nešto još lepše. Šta da im kažem, nisu normalni, brate, što ti lajkuju, brate, statusi kad odeš da spavaš, brate, tako nešto napišeš, oni kao, ja, smorili su se i to. Ja želim samo da radujem sa svima vama i da vam prenesem delić atmosfere iz mog life-a. I da vam poželim... Snimi mene, pre što njega snimi, dođi vam. I želim vam svima srećnu i uspešnu... Oj, da godinu. 13. Čekaj da je sklonim. 2013. I ovaj moj drug Kale, da. Aj, čao.